Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da pravim za ručak ribu i krompir. Ribu ću pohovat i krompir ću da skuham, neću ga pržiti. Pa pogledajmo sad kako ću ja to ovdje. Imam krompira, njega ću da ogulim. Ako mi i ide uz ribu kuhani krompir, a ne prženi. Sad kad smo krompir završili, sad ću da očistim ribu. Ovako. Malo je baš nezgodno ovu ribu da se čisti. Ovako. Ja sam ovdje uzela kukuruzno brašno i dodala sam soli i vegeti malo, jer ću ribu u ovo da uvaljam. I u ovu tepsiju ću da pečem. Da malo pouljim. Sad ću da u ovu uvaljam. Ja sam znala prije da pohujem i sa jajima, pa onda uvaljam u brašno. Ali ovaj put ću ovako samo sa brašnom. Ono volim kad malo hrskam, on bude koščica. Neko ne voli ribu da peče zbog mirisa, zato što posle čitava kuća se čuje od ribe. Ali što da radimo, moramo da jedimo. Ja sam nju sad pripremila, ona ide na pečenje. Evo ovako, znači 4 sam ribe stavila. Krompir ću sad staviti da se kuha, pa se vidimo posle. I vidite, baš je super ispalan. Ovdje nam je krompir skuhan. U krompir ću dodati maslinovo ulje. Malo. Dodat ću vegetu. Ću da izmiješam. I ovako ću da stavim u oval. Baš je se skuhu dobro. Sad ćemo
Limun sam naravno oprala dobro. Sad je spremno da jedimo.